U ulozi radoznale devojčice našla se glumica Tanja Damjanovski iz beogradskog dečijeg pozorišta Šareni suncokreti, koja je prisutnim mališanima predstavila različita zanimanja poput balerine, vaspitača i muzičara. Prvi put sam se odvažila da napravim solo predstavu, tako da šta ću biti kad porastem je ovako moja neka ideja da sva zanimanja, sve ideje, sve to uobličim u jedan igrokaz. Tako da, eto, zahvalna sam svima na pozivu, bila sam u Bačkoj Palanci u kulturnom centru, bila sam u Glognju, to je kod Pančeva, da imam još neki poziva, pa mi je drago da mogu da igram za decu, a i oni da učestvuju zajedno sa mnom. A koje ćete to zanimanja predstaviti dečici? Pa ima tu raznih zanimanja, naravno. Eto, ja sam od ove kao mala žela da budem balerina, i meni se taj san ostvario i ja sam zaista uživala dok sam igrala u Narodnom pozorištu u Beogradu, tako da sada sam uklopila i balet i glumu, tako da mi je dalje ta ljubav ostala. Meni su zanimljiva, na primjer, njihovi odgovori, ko šta želi da bude kad poraste. I šta uglavnom kažu? Pa ima tu svašta nešto, pa policajac, pa zubarka, pa onda vaspitačica, pa eto veterinar, pa svašta nešto, zaista ima mnogo raznih. Pomenuta predstava realizovana je u okviru Dečijeg kulturnog leta koje organizuje Kulturni centar Kruševac.